voda. Voda. Andrija! Meni je dobro ovo kad lupim. Imaš ono jezik. Imamo tajno oružje. Vidite se vi, ajmo! Dvojica. Dođi pa. Aj ti pored njega. Tako je, tako je. Ej, vidi. Kako se on naginje, tako se svi prema njemu naginje. Ajde probajmo to. Da se naginje. Prema njemu. Sve oči uprte su u nas. Ne smemo izneveriti očekivanja. Neprijatelj je jak. Tajno oružje da se svi smemo, ruka, jedna ruka, neki debil iz njega. Neprijatelj je jak, ali mi imamo tajno oružje. Ovo je strašno! Molim da snimimo i tu jednu varijantu, čisto da imamo. U trenu si gledao. Gledaj sad. Brate, kako je? Gledaj sad, ajmo više. Gledaj samo više loge. Ajde. Akcija. Sada srcem do pobede. Ovo je odlučujuća borba. Oči nacije uprte su nas. Šta se gureš ti? Bruno, ovi izda. Ne smemo izneveriti očekivanja. Neprijatelj je jak. Ali mi imamo tajno oružje. Razume? Satan, ako smo zamaskirani. Hajde, oduševi se kao. Juhu! Tako ćemo raditi. Ajmo. Viđe u levo, približite se jedan prema drugom. Približite se malo napred. Tako. Dobro. Da vidimo, da se vidimo na vrhu nešto. Akcija! Andrija! A sada, srcem do pobede. Ovo je odlučujuća borba. Druga strana. Sve oči uprte su nas. Šta zguraš ti? Neprijatelj je jak, ali mi imamo tajno oružje. Deda Milane, je li sve spremno? Andrija, sine. Na pitanje spremno. Deco moja malena, Pehar. Znači pobjeda. Pašljivo! Rez, dobro. Odlična organizacija. Njegu! Samo to. Da.
Gori on. Kamera otišla. Akcija! A sada, do pobede! Kamera. 3, 4. Pobeda!